Aktuelna situacija sa pandemijom koronavirusa poremetila je svakodnevicu svakoga od nas. Pored onih uobičajenih radnji na koje smo navikli da obavljamo u toku dana, svakako je ugrožena i naša psiha zbog situacije, kao što sam rekla, na koju nismo navikli. Na ovu i na još brojne teme razgovaramo sa mojom današnjom gošćom. To je Olivera Mladenović, psihijatar. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan i vama i vašim gledaocima. Bolje vas našla. Hvala što ste me pozvali. Olivera, kakva je situacija? Znamo kako je kod svakog ponaosoba. Možemo li da napravimo neku onako kolektivno, da je nazovem dijagnozom, mada možda malo teško zvuči? Pa, znate šta, možda je najbolji odgovor na vaše pitanje to što dispanzir za mentalno zdravlje u Lazarevcu je možda jedna od retkih službi koja i za vreme vanrednog stanja i posle toga radi punim kapacitetom, za razliku od recimo službi opšte medicine, fizikalne medicine, nekih drugih službi gde je broj pacijenata smanjen. Mi praktično radimo stalno isto, tako da to negde govori da čitava ova situacija stvara određene posledice i u domenu mentalnog zdravlja. Ja bih negde rekla da te posledice uslovno mogu da se podele na možda osnovne 3 grupe, verovatno ću nešto i propustiti kad se radi o mentalnom zdravlju. Jedno su posledice tog straha pred nečim nepoznatim, jer mi smo nekako, ne mislim samo mi ovde u Srbiji ili mi u Lazarevcu, nego uopšte čovečanstvo se naviklo na situaciju gde sve ima pod kontrolom i odjednom imate jednu globalnu, svetsku, planetarnu uzbunu gde vi shvatate da postoji nešto tako, mislim, sitno, nedefinisano, nevidljivo, neprepoznatljivo, što upravlja našim životima i što nas ugrožava. Tako da to negde, taj termin nepoznatog, nekontrolisanog, mislim da u svima nama, i onima koji imamo probleme i onima koji nemamo probleme, budi anksioznost, strah, uznemirenost. I to je ta neka, ajde da kažem, prva posledica, iz nje negde proizilaze i posledice izolacije, uskraćivanja socijalnih kontakata, jer prosto ta situacija sa koronom, pored straha od nepoznatog i od bolesti, nas je dovela u situaciju da smo se, barem u tom fizičkom smislu, poprilično distancirali, da smo smanjili druženja, pa i posete, bez obzira što se ljudi koliko toliko viđaju, ali svakako ne onoliko koliko je bilo pre. A imali smo, vi znate, za vreme vanrednog stanja i te policijske sate, ljudi stariji od 65 godina imali su jako duge izolacije. Znači, sve te faktore i strah i to uskraćivanje, da kažem, socijalne podrške mogu da podvedem pod jednu grupu posledica i one pre svega rezultiraju anksioznošću, panikom, možda i nekim obsesivnim poremećajima i donekle depresivnim. Zatim imamo jednu drugu grupu posledica kojih možda nismo svesni, a isto se reperkutuje na domen mentalnog zdravlja. To je da ova situacija sa koronom je napravila to da ljudima koji imaju od ranije mentalne poremećaje, kakve god, i ne samo mentalne, nego i druge zdravstvene probleme, zdravstvena usluga prosto nije dostupna u toj meri i onim kvalitetom kako je to bilo van pandemije korone. Tako da ćemo mi sad imati, mislim, ako neko ima psihičkih tegoba, onda trenutno što se tiče psihijatrije i kad se radi o Beogradu, znači govorim, bolnice u koje se, psihijatrijske bolnice u koje se može ući, to su Lazar Lazarević i to je baš za neke hitne stvari, to je Institut za mentalno zdravlje, moram da pohvalim sad ovom prilikom saradnju sa njima, i eventualno Institut za psihijatriju Kliničkog centra. Znači, bolnica koja je nadređena, da kažem, nadležna za teritoriju Lazarevca, sad kod vas je to u Lajkovcu je malo drugačije, to pripada Valjevu, je Dragiša Mišović. Dragiša Mišović je u COVID sistemu odavno. Zvezdara je takođe u COVID. Znači, imamo posledice po mentalno zdravlje u tom smislu što bez obzira na napore zdravstvenih radnika i na tom primarnom nivou i na tom nekom sekundarnom ili tercijalnom nivou zdravstvene zaštite, prosto COVID i čitava ova situacija crpi jako puno resursa, tako da su ti resursi uskraćeni negde na nekom drugom mestu kad je u pitanju mentalno zdravlje. Takođe, u tu drugu grupu bi uvrstila
ozbiljne somatske bolesti, kao što su recimo onkološki pacijenti, kao što su u pitanju neki drugi hronični pacijenti, kardiološki, koji zahtevaju kontrole, kontakt sa svojim lekarima, gde u ovoj situaciji to se isto prosto gubi, što opet se reperkutuje negde na domen mentalnog zdravlja u smislu anksioznosti, uznemirenosti, doživljaja da ne možete ništa za sebe da učinite i da kontrolišete situaciju. I treće, što mislim da je isto jako bitno, možda nije još uvek dovoljno prisutno kod nas i u našim medijima, to su, da kažem, direktne zdravstvene posledice infekcije koronavirusom na centralni nervni sistem, odnosno mi imamo još uvek sporadičnu pojavu da posle preležane infekcije koronavirusom neki ljudi dobijaju psihijatrijske poremećaje. Da li su to anksiozni, da li su to psihotični poremećaji, da li su to neki poremećaji raspoloženja. Još uvek to nije statistički obrađeno, ali postoje podaci koji dolaze iz Velike Britanije i koji dolaze iz Francuske, koji ukazuju, i Svetska zdravstvena organizacija je to i objavila, koji ukazuju da možda postoji direktni neki efekat samog virusa na centralni nervni sistem i da to može da izazove, mi se nadamo, još uvek privremene poremećaje, ali još uvek malo znamo o tome. Mislim, sad sam ja možda bila preopširna, ali rekla bih da su to neka 3 glavna pravca. Izvinjavam se, evo još jedan mi ovog trenutka pada na pamet, pošto je to oblast kojom se ja često bavim. Takođe, u ovakvim situacijama kad se jako puno zatvaramo, može postojati rizik da poremećaji mentalnog zdravlja, kao što su recimo psihološke posledice nasilja, koji su inače vidljiviji u nekoj, kako da kažem, adekvatnijoj komunikaciji, u većoj otvorenosti društva, sada bivaju nekako zamaskirani i potisnuti. Eto, sad ne znam, možda sam bila preopširna u vašem odgovoru na pitanje. Nego se meni sada, eto, kada već postoji problem, uvek se traži rešenje. Koji je savjet, kako da pomognemo u tom prvom koraku sami sebi kada dođe do takvih situacija, do takvih stanja? Pa, znate šta, prvo mislim da treba pomoći sebi da ne dođe do nekih ozbiljnijih problema. Mislim da je tu pre svega rešenje u tome da situaciju moramo prihvatiti takvu kakva jeste, koliki god je to udarac, prosto koliki god je naš otpor, moramo se pomiriti da mi ljudi prosto jesmo ograničeni u nekom smislu i da može uvek i moći će verovatno i u budućnosti da se javi neka bolest prema kojoj moramo pokazati poštovanje i respekt. Znači da negde prihvatimo da ova situacija još uvek niko ne zna da kaže koliko će da traje, kako će da traje. Znači negde da se prilagodimo da je to tako, pa mislim naći će se rešenje, Bože moj, mislim da to jako puno pomaže. Drugo, mislim da je jako bitno da ograničimo količinu informacija koju konzumiramo vezano za problem, mislim, same korone, broja obolelih, broja umrlih, broja na respiratoru i slično, jer mislim da to indukuje našu anksioznost, a nije informacija koja je relevantna, koja nam nešto znači. Znači, ono što je relevantno otprilike za svakog od nas to je da još uvek treba da nosimo maske, da broj obolelih nešto pada, koliko je to tačno, nije preterano bitno. Posebno što, kako kažem, ovoliko bombardovanje medija, nemojte mi zameriti, i vi ste mediji, i ne mislim samo na televizijske medije, nego i na novine i ove alternativne, da kažem, digitalne medije, iznose ponekad informacije koje su međusobno u koliziji. Znate, jedan dan izađe, nema imuniteta, pa za 2 dana izađe, ipak postoji, ali možda je to te limfocita. I u svemu tome mislim da se konfuznost običnog čoveka, običnog građanina koji pokušava da sazna nešto da bi se osjećao sigurnije, mislim da mu se konfuznost povećava i samim tim nesigurnost raste. Dakle, količinu vesti koje se slušaju vezano za to treba ograničiti na, pa ne znam, možda nekih 15 minuta dnevno kad ćete se informisati o dnevnoj situaciji i na ona neka opšta znanja koje već imamo, kako se štititi, kako se ponašati, kada se obratiti lekaru i to je otprilike to.
znači to kao preventivno. Također mislim da je preventivno napraviti određenu rutinu, da je jako loše bilo i za mentalno zdravlje i samim tim, mislim, i za opšte zdravlje, to što smo nekako bili, neki od nas su bili prinuđeni da ne rade, da nemaju svoje redovne poslove, što ostavlja jako puno prostora za, kako kažem, bavljenje mislima koje nisu uvek lepe. Dakle, mislim da je potrebno organizovati svoje vreme, ko na poslu od kuće, ko, ne znam, u bašti, bavljenjem cveća, ali znači napraviti nekakvu strukturu, imati nekakav svoj plan i truditi se da se držimo te rutine, jer ono što je rutina, to smiruje, to stvara sigurnost i to pomaže da u ovim situacijama se osjećamo bezbednije i sigurnije. Bitno je takođe truditi se, to mislim mnogo je kolega govorilo svuda, bitno je održavati socijalne kontakte, makar da nisu fizički neposredni, ali znači održavati ih telefonom, ne znam, video pozivima, kako god je, ali nekako na kraju razgovorom s terase na terasu, pijenjem kafe, vi na svojoj terasi, ja na svojoj, ali negde ne gubiti tu konekciju i kontakt sa ljudima. To mislim da su sve neke preventivne aktivnosti, ako mogu tako da kažem. Kad se već desi neki problem, odnosno kad mi primetimo da naša anksioznost, uznemirenost postaje tog nivoa da remeti naše svakodnevno funkcionisanje, da nas preokupira, da utiče na naše mišljenje, da nam stvara stres, kako god hoćete da kažem, onda svakako treba tražiti neku stručnu pomoć, to nikad nije greška i meni se čini da ljudi dolaze. Također mi se čini da, kako bih vam rekla, postoji izvesno kašnjenje u pojavi tih simptoma, odnosno da možda u prva 2 meseca i nije bio tako veliki broj ljudi koji su akutno, ali nekako sa prestankom vanrednog stanja, posebno sa početkom ovog drugog talasa, da polako raste broj ljudi koji prepoznaju da im je čitava situacija sa koronavirusom, ovom pandemijom, svetskom epidemijom, stvorila neke posledice i uglavnom se javljaju. Dakle, onda već treba potražiti stručnu pomoć. Da li tako? Ima psiholoških savjetovališta, znači ima ljudi koji volontiraju na telefonima gde možete dobiti psihološku pomoć, podršku ili savjet. Nekad je dovoljno da vas neko sasluša ili da vam neko nešto objasni ili da vas razuveri, ili tako što će se pojaviti kod psihijatra, psihologa, direktno i lično. I mislim, dobra stvar je što, kako kažem, pristupačne su te službe, znači moguće je doći. To je ono što ja vidim da negde ljudi sebi mogu da pomognu. Što se tiče ovih ostalih aspekata koje sam rekla, u nekim aspektima smo nemoćni, prosto mislim, koliko sam ja upućena, postoji neka inicijativa, gradit će se neke specijalne COVID bolnice, ali trenutno su naši resursi, zdravstveni resursi prilično zauzeti COVID-om. Tu mislim da ne mogu građani niti bilo ko da može nešto mnogo da promeni. To je otprilike to, možda sam nešto propustila. Htjela sam da vas pitam, slušajući vas dok ste govorili, možemo li da očekujemo jednoga dana, kada se ovo sve definitivno završi, pričam za situaciju sa virusom, jel možemo da očekujemo opet taj neki drugi talas ljudi koji su, to što ste vi rekli, prepoznali da problem postaje ozbiljan, kada se taj neki ventil popusti i kada i ta osjećanja i emocije i sve to kada negde krene da nas radi, da se tako kaže. Pa, znate kako, ja mislim, nemam neke eksplicitne, ali po svemu sudeći da. Po svemu sudeći da, znači, gledajući neka iskustva, recimo na ovom lokalnom nivou mi možemo govorimo o poplavama, ili ne znam, ako govorimo o nekim svetskim iskustvima, da su neke velike elementarne nepogode poput tornada i znači sa zadrškom izazvale neke posttraumatske stresne poremeće, ili ako govorimo isto na ovom terenu posle rata, mislim, u tom smislu verovatno možemo da očekujemo, jer prosto neki ljudi će ovu situaciju i pored stresa prevazići kao trenutno stanje, a kod nekih ljudi u zavisnosti od ličnosti, od kapaciteta, od podrške koju dobija,
neke predispozicije, to će možda na duže staze stvoriti problem, ali je činjenica to što vi kažete da zapravo dok traje visok nivo tenzije, nekako ljudi ulažu napor da sebe drže pod kontrolom, kako tenzija pada, onda se pojavljuju ti neki simptomi i mislim da možemo da očekujemo neki, pa tako, mislim, lagani rast. Sad vidjet ćemo, mislim, to je prosto procena, vidjet ćemo šta će podaci pokazati. Mislim, sve za sada govori da ćemo mi, pa, mislim, svakako negde do prvog kvartala sledeće godine, možda i duže, imati jednu situaciju koja je stalno iščekivanje, pitanje da li će se pojaviti, da li neće se pojaviti porast broja obolelih. Kad kažem mi, ne mislim Srbija, nego mislim opet globalno, tako da ćemo pratiti kako to, mislim šta kažu istraživanja, pa ćemo videti, ali verujem verujem da možemo očekivati, jer prosto, kako kažem, svaka vanredna situacija, svaka, ako smem da kažem, elementarna nepogoda ovog obima, ovih dimenzija sa posledicom koja zahvata tako veliki broj ljudi, prirodno da ostavlja neke trajne psihološke posledice, a kažem, šok je dodatno veći zato što sam negde na početku rekla, zato što smo mi, ne znam, ajde sad da ne pogrešimo 40 neke, kad je Fleming izumeo taj penicilin i kad smo otkrili antibiotike, pa na ovamo kad smo naučili koliko toliko i sa nekim virusnim bolestima da se borimo, kad smo eliminisali velike boginje, kad se, ne znam, te neke teške zarazne bolesti javljaju u nekim džepovima negde tamo, to ljudi imaju takav doživljaj, to je negde tamo u Aziji ili negde tamo u Africi, kad je zapadna, posebno zapadna civilizacija, ne mogu istočnjake da naučila da sve može, onda odjedanput imate ovakvu situaciju sa jako velikim brojem umrlih, koja apsolutno ne bira, znači nisu sad, i to je malo verovatno neki kulturološki šok, možda ne toliki u Srbiji koliko, ne znam, u Americi ili na zapadu, što vi sad imate situaciju da ne bira, da ljudi koji su dobro situirani, koji imaju velike novce, koji imaju veliku mogućnost da se leče, opet su u istoj ili vrlo sličnoj situaciji kao i oni krajnje siromašni. To je isto jedna vrsta šoka za tu populaciju. Nešto što ne može da se kontroliše, da? Pa nešto što je ljudima, mislim, kako vam kažem, prvo, jeste elementarna nepogoda, a nemate strategiju. Još uvek čovečanstvo luta u pronalaženju strategije. Neka druga iskustva tipa tsunami, pa zahvati određenu oblast, pa vi sad znate, ok, desilo se, pa sad ćete to. Mozak traži da ima određenu organizaciju, da ima određenu strategiju. Naša je priroda takva da mi ono što ne razumemo, što ne znamo, što je nepoznato, to nas, slobodno mogu da kažem, čak i užasava. Koliko god nas nekad mami, vrlo često nas i užasava. Tako da, eto, ovo je jedna ozbiljna, mislim, ne želim da zastrašujem, nije situacija koju nećemo rešiti, ne treba to ni gledati potpuno crno, čak ni to što, mislim, kažu, svet više nikad neće biti isti, pa mislim možda neće biti isti, vidjet ćemo kakve će biti posledice, ali ne mora da znači da to što neće biti isti, da sve mora biti loše. Jedna od stvari koja je vrlo moguće će se promeniti kao posledica ovoga, jeste da će veći broj ljudi u svetu i kod nas raditi od kuće, što mislim ne mora da bude loša stvar. Sad ovo sa granicama i prohodnošću i to mi nešto ne deluje baš kao lepo, ali verovatno će se, mislim, kako kažem, verovatno će vakcina... Naći će se rupa u žici. Ne, nego prosto, mislim, doći će vakcinacija, doći će ti neki... Potrebno je vreme i strpljenje i čovečanstvo će naći rešenje. Našlo je za mnogo gore i teže situacije, naći će i za ovo. Samo prosto treba tu situaciju prihvatiti, biti strpljiv, prihvatiti to da sad, ne znam, ne možemo u Grčku ili, ne znam, ne možemo u Crnu Goru, da ne možemo sad, ne znam, na žurke, u neke klubove, prosto i bazeni su pitanje koliko su potpuno sigurni i da to treba biti strpljiv, pa mislim neka potraje, prosto završit će se jednom, nije to ceo život da bi trebali oko toga, ne treba nekako naći nešto što je prihvatljivo i sačekati da se
situacija reši, da tako kažem, odnosno da je reše oni koji su u svojim strukama zaduženi za rešavanje te situacije. Negde smo možda dobili više vremena da se posvetimo sebi, da malo razmislimo o sebi, pa možda i promenimo neke navike koje smo gajili i negovali pre ove korone. Možda nekom donese i dobro. Pa znate kako, bavljenje sobom, mislim, kako da kažem, bavljenje sobom može da bude jako dobro i za neke ljude bude dobro, a neke ljude zapravo to možda i plaši, to neko posvećivanje. Previše vremena za sebe. Da, previše vremena za sebe. Ali svakako, kako vam kažem, svaka situacija koja se u životu desi, šta god da vam se desi, ako je realno takva, nemate kud nego da je prihvatite. Sad je pitanje stava svakog od nas. Da li ćemo iz te situacije izvući ono što je dobro, odnosno nešto naučiti, ili ćemo se baviti sopstvenom frustracijom zašto je to tako, ili nas to neće ničemu naučiti. Tako je i ova situacija sa COVID-om. Mislim, prosto treba da nas nauči da ne budemo tako kao vrsta uzdignuti, da shvatimo da i nas mogu da pogode bolesti, da moramo u nekim trenucima da se prilagodimo tome i da prosto to bude nešto što će da naučimo nešto o sebi, o svojim bliskima, da se vratimo nekim navikama ili nečemu što ranije nismo radili. Da li su to čitanje knjiga, da li je to neko slušanje muzike, da li je to bavljenje baštovanstvom, ne znam zašto ne ručnim radom, mislim, iako je to zapostavljena tema, ja ne pamtim kad sam nekog čula da o tome govori, ali recimo mislim da je to isto vrlo smirujuće, da prija ljudima, da prosto nađemo šta iz ove situacije može da se izvuče dobro, odnosno da se ne bavimo time šta sve ne može i šta sve nije i ne valja, nego da se fokusiramo na ono što jeste, što valja i da iz toga izvučemo maksimum prosto da bismo, ovo što ste vi rekli, sačuvali i raspoloženje i mentalno zdravlje i na kraju krajeva somatsko zdravlje, jer mislim isto je važno da istaknem da koliko smo opušteni, koliko smo mentalno zdravi, koliko smo u stanju da kontrolišemo svoj stres, toliko je i naš imunološki sistem dobro i toliko je naš imunološki sistem spreman da se bori sa infekcijom, pa između ostalog i sa koronom. Mislim, neosporno su istraživanja potvrdila da hroničan, prolongiran stres smanjuje imunitet prema infektivnim uzročnicima, znači nije ispitivan u odnosu na koronu, ali ispitivan u odnosu na druge uzročnike, viruse i bakterije za 50%. Znači, vi ste, to svi znamo, jel? Svi kažemo, ja izvršam i herpes, nešto sam pod stresom. Herpes je takođe virusna infekcija, jedan drugi virus je u pitanju. Vrlo slična situacija. Dakle, važno je i napraviti te neke aktivnosti koje će nas relaksirati, koje će nas ispuniti, jer ne štitimo time samo mentalno zdravlje, mi smo prosto jedinstvena bića. Štitimo kompletno svoj organizam, svoju i dušu i telo. Olivera, ja mislim da smo mi sada ovim zaključili onako baš kako treba. Nije delovalo strašno, delovalo je kao da iz svega ovoga ipak može da se izvuče nešto pozitivno. Iz svega. Iz svega, tačno. I to negde i jeste cilj. Meni preostaje samo da vam se zahvalim što ste bili gost televizije Pruga, emisije Sve u 16 i da se nadam da ćemo se ponovo ovde vidjeti i pričati o nekim lepim temama. Hvala vam najlepše. Biće mi drago da ponovo dođem. I vašim gledalcima sve najbolje. Hvala.